Recite mi, kada je u pitanju glavna ulica srpskih vladara, imam utisak da, gde ste je smestili, da tako kažem, jer i tu ima pregovora. Evo, ja upravo imam ispred sebe ulicu srpskih vladara, otvaram je u PDF-u i evo što ja mogu da vam iščitam jeste rezultati merenja u odnosu na stup i neku daljinu do 27 metara gde su merene, znači raspon se kreće, najniža vrednost je 14, a najviša 24,6 luksa. Evo, upravo imam. Što znači? I to je u režimu kada je svetiljka bila dimovana, odnosno kada je krenuo sistem dimovanja i kada je ona radila na 70% snage, znači ne u full režimu sa full osvetljenjem kakav će biti u zimskom periodu od nekih 4 do 10, 11 sati uveče. Dobro, to su dve glavne ulice. Ima ulica, eto u kojoj recimo stanujem ja i gledam svaki dan, imaju u drugim ulicama. Znate koji se generalno utisak stiče? Da iza svetiljke, recimo trotoar je u mraku. Da li je svetiljka postavljena, ja sam laik potpuno. Znate sami da ovaj generalno i ekipe koje izvode radovi u saradnji sa komunalcima i sve svako već izlaze na teren i obilaze upravo da bi videli da li je negde, znate sami da se svetiljka montira u toku dana, eventualno ukoliko je došlo do nekog, da kažem, razmimoilaženja u načinu montaže, odnosno štelovanju i pogađanju ugla, ekipe u toku noći obilaze i sve, pa to neko fino štelovanje, kako zovemo, ovaj, da bi se ispravilo u toku sledećih dana i sve. Tako da, naravno, ukoliko postoji tako nešto, ne mogu sad da kažem da su oni 100%, možda se nešto desilo da se promaši ili jednostavno da se previdi, da se nije video, ali, Bože moj, može uvijek da se reklamira i da nam se podnese zahtev za to da se još jednom obiđe i da dođe do tog finog štelovanja kako bi dobili sve. Činjenica jeste, nezgodno je malo dobiti celokupan osvetljaj, jer su uglavnom stubovi samo sa jedne strane ulice. I ono što je i prioritet i sve jeste osvetljenje kolovoza i trotoara, tako da apsolutno tu, ako je došlo do nekog crnih tačaka ili ne osvetljenja dela trotoara, to se zaista mora ispraviti i niko ne beže od toga, tu smo da bi to uradili. Ove svetiljke koje su nabavljene ovde, to je taj daylight, odnosno ta najprirodnija svetlost koja se jednostavno bazira na tih nekih između 4 i 5000 kelvina. Ta upravo koju pominjete, ta žuta boja, ona je karakteristična za neke druge, odnosno stare tipove sijalica i sve. Jednostavno je ovo neki standard koji je prisutan svuda u svetu i on se kao tako koristi naravno i za javno privatno partnerstvo u gradu Pirotu, tako da tu zaista nema odstupanja i nema zaista potrebe da bude žuto svetlo ni u kakvom. I još jedan detalj, nadam se da ćemo se... Da? Jako je bitno napomenuti da daju mnogo više lumena po vatu i samim tim i bolje osvetljaj svetiljke koje idu u tom rasponu kelvinaža, odnosno temperaturi i boje svetla, tako da to je još jedan od argumenta zašto i to ide kao standard i kao reper svuda u Evropi, pa tako i kod nas.